Posla me Bariša da ga zadužiš za kokoš. Reci ti Bariši da nema novi dugova dok stari ne otplati. Pređi u moju kuću. Od čega si bolesna? Od gladi. Ti kod mene možeš sve dobiti. Da ja imam roditelje, ne bi se ti ni usudio da me dirneš. Znaš ti ko sve danas može jesti kokoš? Gubi se. Gubi se odavde. Vratio si se. Protiran sam na godinu dana. Da te žandari ne dovedu, otac te ne bi ni vidio. Uzmi ga.